Našel sem tvoj servis. Pa sem te linkal, vidio sem da nisi otvorio, tu je bilo tvoj servis. Nekad bih usporio i jedna se vide, pokaj mog reke tako prođu. Ne me jebat. Igra pa
možeš, ali ne tu kad već dođeš da ti dalje... Ne, nego... Tak, ne mrem dignut ruku da ne stignem napraviti tu petlju, to ću. Ako ne zumeš. Aj ti još koje roke, ne digam da roko više. Al prizora sam dobio daha. Hvala. Bring it. Lani! Lani! Dobre je bila, by the way. Točno si lampu bacio, ne vidim. Oh. E, jepo, to je bila vani, by the way, Pedro. Pa ja znam... Pogledat ćemo na hoka, ali nije, ne, dobro je bila. To je stara neka. Ovo je dve dobre stvari. Ovo je bila bolsta. Malo bolje. To sam počeo raditi, by the way. Viš da mi je tu do ovako ode, jebiga. Zato što ti ja govorim, to je jako bitna stvar kod serve, da ju, ne, da ti možeš nju zavrtiti, da ju... To je dobro, slušaj, serva se ovako igra, slušaj. Tako, ona se ovako igra, zato meni tako ide, meni. Ovo je kod serve. Ili slice, si više dobio pojeli na kiku ili slice. Ja, dobim pojene kad ne da jako što je sve. Jer nisi sad ti na to ne vode, ti se gledaš na tu stranu ćeš ti dati više spina ili slice-a, da bi to ovo ništa biti. Tako je bila. NBA call, imaš neku posla. Ja ću ovdje, šta ću to vidjeti. Vidio ovaj babulac. Joj, debil, sad zavljam polu. Znači kako sam ti polizao, by the way, auto? E, daj ti sad i prele. Da li meni spanku od neka na glavama? Da bi sam lakše išao niti. Ja možeš li da? Sam mi opet hodim. Eto. Ide. Ko? Dobro? Tu još gore sve to je. Da. Tam se ništa ne vidi, a tu... O, super, sveši. Treneš i trenera. Izabrija, Juri?
odaj, ajde odi tamo, lupi par evo. Zagrijaš. Ovo recimo, ti sad vidim tu teško. Ne, ne, ma super je ovaj. Ovo je... Baš obratno, a mislim da ti je španom full tvrd. Što je super za kontrolu. Co to? Pa se tebi mojde. A dobro neki, dobro da. Španom ti je tvrd. Daj još ti opravo. Daj mi by the way, ti dobro. To ti je bolja, ti je kontrola. Dakle, znači, španu mekan lopta leti brže, ali je slabija kontrola. Španu tvrd ovaj, bolja ti je kontrola. Ništa. Dobro ovo, super, okej, okay, no, super. Dobre, sad recimo, ovo tvoje, ne bi mogao Jorge normalno udariti, jer ga ne vem dignu. Koliko mi je teda? Ovaj, epa, evo ti ovaj re. Evo možeš da imam tri reke to ruci. Da, da, ove. O, majke. Pazi, pazi, evo ti ove. Ovo je miri. Ovo je super reka. Ovo je na sredini, težište. Ovo je to ti slima baš, ove reke. Taj reke ti slima. To je super reka, ovo. Najbolji reke. Gazda. Sad si naj. Lijepo je kapu. Evo ide na tebe. Op, op. Sili, sam postavi reka. Zamah radiš, onda lupaš ti sam znali. Jer mi je... Gle, op. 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 To, to je to, to je bilo. To, a to idem sa svojim. Ovo. Ali mogu te reći baš paše u smislu. Paš je jednostavno, nisam kup jedne rata. To je ispred i stop. To. Jepo, to. Aj, bebica. Ja. Be, ja mislim da tebi malo pretvrčka. On ti ne dopušta da ti, ono, baš moraš da igraš to. Ja moram u stvari pre jače lupiti. Jače lupiti. E, jel, e, to dobro. To. To ti znači da je, znaš, ja vidim. Znači, ono to što više lađe u njim. Dakle, jači spinđi, ali... To je kontrola bolja, ali... Oko stvari nije. Dakle, nije sad u tome da ja, jer kao ljudi mi se desi, one korim, one, to, klem, klem, bam, kad se čuje kod ovo. Da, tu sam vidio to. E, tu sam vidio. Ali mi je puno lakše to, ove, reke, to je mi, ali mi je sad sredično valjava to. Ovo je super, i ta rama, da. Ta rama nije baš napravljena za tvrde španje. Da. Da. Ne bi pasalo, jer imaš tu kontrolu. A pitao sam te zato jer je kao reka bila kao toliko snižen jerbo dolazi pre, pred španom. To je super. Ali nešto iz razloga kurac. I zato ti hoćeš utege, staj cegel, ti pali snage, a zapravo cijela priča je u... Kao prije da mi samo povuče kao glavu, ko... Cijela priča ti je... Ja možeš da bi ovo lakše bacio. Da, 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 cijela priča ti je... Ne zovem vas. Znaš kaj, ovaj tip koji gledam, tebi bi se svidio jer ima tvoju, tvoju spiku, nije, nije Rafa, ne? Nego je sve tvoje. Totalno tvoja,
mogli bi raditi one šorce pa napravimo kaj hoćeš? Totalno sam za. Juče me najebali su me, dobio sam pred TikToka da vodim kejpe, kurac za toko i toko dolara. Juče stavim dva bezvezna videa, preko noći 800 pogleda. A video ti u smislu ono svoje, radim ovo, ono ispadne mi reket. I to izeditiram ti kao da rekli tu dođe, ti se vrati natrag, pola nas u jutro, 1000 nešto pogleda, i to što sam stavio. Neće, jer bo sam, znam ja za kje djeci ide. Ovo mi ima preko 15. E, ne znam, ali... Šorci su gore točno ono, jer YouTube postaje YouTube, a točno su ono, točno su videi za ljude koji više ne mogu gledat preko minuta nekaj, jer bi se drpili. Ovo je tvoja lopta, ali jedna? Da, dve, tri lopta. Ovo je isto tvoja lopta i ovo je dvije. Ok, Artem, onda je Decathlon. To Decathlon, to nemoj kupovat, to je šrot. Znaš kaj, najjeftinije su. Vjerim, ja to ne jebem, najjeftinije su. Bile su za zid. Ove su najbolje, ove koje sam sad otvorio, to. Sad sam ti uzao, ej, pogledaj.